I dobar dan ljudi, danas ćemo igrati neku čudnu mapu koju ja nikad nisam igrao. Stvarno, majke, nikad nisam igrao. Zove se Sky House. To kuća nebo nekako nešto. Evo vidite, ovdje imamo krevet jedan i dve pesnice, možda nešto nema. Ovdje imamo jedan crafting table i jedan chest. Evo vidite šta ima. Ujebem ti sunce. Šta nam dole spawner je unutra? Ćemo da vidimo. A dole je... Ovdje je rudnik. I... Ajmo da idemo napad. Nikad nisam bio ovdje igrao ovo. Moramo napad. Što to ima napad. Da, od ove kuće ćemo da skupimo drvlje. Ako nema već drva, jebote, pa... Ovdje šta pa ima... Cijelu kuću ovu, bre. Izvinjavam se. Znam da smara ovo. Pika. Kao prvo ćemo da napravimo stik. To ćemo da napravimo. I da budemo to i to. Ne, mislim da će to. Ne treba. Ćemo da napravimo tu mašinu. Šta ću, jebi ga, mora se tu. Nisam ja kriv, mamo, vam jebem Beograd. Evo ga. Ja čekam da mi ovo stavimo ako ja ne ide ovdje. I ogradio sve. Samo ću uzeti ovo. Ekran, evo ga. Tamo vrata piće. Tako. Da. To su trebali zaprašiti. Da, napravimo. Motiko, jebi ga. Preruci mi je. Zemlja, voda i to. Te ću napraviti malo, odavde da krenu. Neću, to ne može odavde. Jednu malu bazu ćemo da napravimo. Tako. Zasipamo ovdje vodu. Tamo ne može. Nema više. Da ćemo da pa mogli bi ovdje drvo da što se mene sada tiče, taj
A svinje da postavimo. Sad ćemo da postavimo ovdje. Ili tamo. Ovdje ima još mjesta. Tako da možemo postavimo makar svinje ove da jedemo bre nešto. Ne može. Čemo bre da jedemo nešto. Da postavimo da često. Čekaj imat ćemo tu grave. Tako da pušimo. Zaradilo se to. Sad idemo dole. Pa ćemo ekran. Dobre. Malo me zez ovaj miši je bitno. Ujebem ti dejce. You know, pako što kao uzete. Jo, da ne može sa kamenim ja gledam što se sad nije to neki luk što je ovo ovo mi za svaki slučaj ako da ugradimo da ne mogu ni da prođe, eto ga. Može, ajde, može, da, to. Samo ćemo još ovo i da idemo do kuće. Moj Ronaldo. Ujebem ti sunce. Sad sam mogu ispasti. Da se čujemo dobro u stvarima. Ali da smo sreći ljudi moji. Koliko Irona više ima ovdje. Bože, kako ne žive kad su potrebno mrežu. I ljudi, to bi bilo to. Hvala što ste gledali, lajkujte i subscribeujte. Pozdrav!